Ja sam na mestu gde sam bio prošao ponedeljak. Nedelju dana. Ekipa iz ovog kombija maločas je otišla na mesto nesreće. Ona priča od juče. Pokušava se da se oslobodi od cisterne koja je na pruzi, da bi pokušali je podignu cisternu, prvu palu cisternu. Eto, toliko. Ja ću sada sići na mjesto gdje sam bio u ponedeljak oko 9. Interesantno da sam tog jutra u 9 sišao dole. Bila je sednica štaba, a sada evo ovo vreme, negdje oko 12, ponovo je sednica štaba. Samo što ovog jutra, ovog prepodneva ili ovog podneva je dole ispod nadvožnjaka sve drugačije.